I ćao ljudi, dobrodošli još jednom na YouTube kanal Svet kolekcionara. Danas bih hteo iskreno da vam se zahvalim od srca zato što smo prešli 200 subscribera. Dakle, prešli smo preko 200 subscribera na mom YouTube kanalu, dakle Svet kolekcionara. Iskreno hteo bih stvarno da vam se zahvalim zato što pre svega nisam očekivao da, s obzirom da je moj YouTube kanal krenuo eto čisto iz hobija, iz nekih stvari koje su počele da mi prijeju i hteo sam to da arhiviram, uopšte da mi stoji kao videoklip stvari koje sam skupio i uopšte figure. I onda sam posle nekog vremena jednostavno shvatio da ljudi gledaju, da su počeli da gledaju, da prate moj kanal. Dakle, da prate moje klipove što sam izbacivao vezane za filmove, sugestije, to jest predlozi filmova koje bi oni mogli da pogledaju, pa do stvari kao što su moja kolekcija DVD filmova, pa do moje kolekcije filmskih figura i sve do dana današnjih, gde sam se eto malo više opustio i pokazao vam moj drugi deo hobija, to jest drugi deo slobodnog vremena, gde je u pitanju Svet kolekcionara, avanture biciklom. Dakle, ili ti avantura biciklom, gde sam vam kroz ona dva ili tri klipa prikazao, prikazao gde u stvari vozim bicikl i hteo sam da vam sa neke strane da pokušam da podstaknem i ljude, naravno ko nije uopšte otkrio tu priču off-road, vožnje biciklom, da u stvari kroz trening vožnja bajsem jednostavno super. Super zato što možete da trenirate, da uživate u prirodi, da vozite bajs i da jednostavno otkrijete jedan drugi deo sebe. To je tačnije onaj deo sebe koji sam ja otkrio. Tako da, iskreno sam vam stvarno zahvalan, od sveg srca vam se zahvaljujem što ste zapratili moj kanal, što smo prešli 200 subscribera. Naravno, ja ću kako me vreme bude služilo, nastavit ću da vam izbacujem videoklipove koji će biti naravno vezane za filmove, uopšte za avanturu moju i uopšte kako jednostavno se sve to bude razvijalo, naravno se u nekom dobrom pravcu, ali stvarno nevjerovatno. Mislim, to me iznenadilo, ono, uopšte, ja sam mislio, rekao kao, ajde, bit će, ne znam, čisto da arhiviram na YouTube kanalu stvari koje volim i onda se ispostavilo da postoje ljudi koji prate tu priču i kojima prija i jako mi je drago na tome, što mogu da na neki način kako sebe opuštam kroz videoklipove, tako opuštam i druge ljude i to je stvarno jedna neprocenjiva vrednost, iskreno mogu da kažem, nešto neverovatno. Tako da, iskreno sam, stvarno sam zahvalan još jednom, po 100 puta kažem veliko hvala. Naravno, ko ljudi tek otkriva za kanal, lajkujte opet, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal, da bi jednostavno to moglo dalje da funkcioniše. Mislim, dalje da funkcioniše u suštini, ako, naravno, ako želite, meni će biti jako drago, ali pre svega je ovo jedna super vest za mene, super za vas koji ste se pretplatili, koji ste se subscribe-ovali na moj kanal Svet kolekcionara, da smo eto zvanično prešli 200 subscribera. Tako da, ja se iskreno nadam da vas nisam smorio u ovom videoklipu, da nisam odužio neke stvari, ali ja to htio sam uopšte se iskreno zahvalim na svemu i ja se nadam da su se moje to prethodni videoklipovi svideli. Ako jesu, like, share, subscribe kanal Svet kolekcionara, a opet kako me vreme bude služilo dalje u životu, mislim dalje u životu zvuči strašno patetično, nego kako me vreme bude služilo, vremena slobodnog budem imao, ja ću izbacivati klipove i nadam se da će vam u budućnosti nekoj bližoj biti interesantni. A do tada,
ljudi jednostavno uživajte, stiže leto i tako to. Stay safe i volim vas puno, vaš Svet kolekcionara. Tako da do narednog klipa, vidimo se i uživajte, uživajte u danu i uživajte u životu. Enjoy life. Ćao!